Udruženje penzionera mesne zajednice Dosjeta i Obradović povodom Dana zaljubljenih organizovalo je druženje u restoranu Zaplet 023. Veliki broj penzionera kao predstavnika mesnih udruženja okupili su se u svečanoj sali pomenutog restorana, gde su uz muziku i pesmu radosno igrali i još jednom pokazali da godine nisu prepreka kada je ljubav u pitanju. Da li vi znate kojim ste povodom danas ovde? Povodom dane zaljubljenih. Kažite mi, u vašim godinama, je li moguće se čovjek ponovo zaljubi? Do 105 možda se zaljubi pa ponovo. Nikad nije kasno. Kakav je vaš komentar na ovo večerašnje druženje? Počeli smo dobro, kako će se završiti, to ćemo vidjeti. Mi sami. Mislim da će biti dobro. Šta mislite o organizatoru? Bog. Svaka mu čas. Dobro, kako ćete provesti ostatak večeri? Uz igru, pesmu i drugo ništa. Večera nije važna. Večer je lepo započelo, veselo, uz muziku, uz igru, uz pesmu. Koji je vaš sveopšti utisak? Pa povodom večerašnjeg dolaska, to je dan zaljubljenih, kod pete uvek se dolazi lepo, veselo, društvo, kao i svake godine koje on uvek organizuje na dan zaljubljenih. Početak je vrh koji, nemam reći za to da kažem. Dobro, kada je dan zaljubljenih u pitanju, da li je on pro forme ili zaista ste se vi ovde okupili zato što smatrate da se i u ovim godinama nekim poznijim ljudi mogu zaljubiti i da im treba takav vid druženja? U suštini, čovek uvek treba biti zaljubljen. Koliko se je prisutan, uvek treba zaljubljen svaki dan, pa makar i ovaj dan i 14. Ne mora samo da bude 14. februar da budeš zaljubljen ili 13. mora da budeš svaki dan zaljubljen. To je moje mišljenje. Kako natjerati srce da se zaljubi? Pa vedar duh. Vedar duh i srce se zaljubi uvijek. A uvijek smo zaljubljeni, tu smo. Evo, posle dama, jedan gospodin. Šta vi mislite, da li se lakše zaljubljuju muškarci ili žene? Pa lakše se zaljubi muškarac. Mislite da žena uspe da kontroliše svoje osjećanje? Pa, verovatno. Ali, ako je muškarac pravi, brzo se dogodi ljubav. Šta vi mislite o ovim druženjima u ovim nekim, da kažem, poznijim godinama i na ovakav način? Pa znate šta, ova naša generacija je naučila tako. Mi smo živjeli u jednom sretnom vremenu, malo lepšem nego ovom, i ovo druženje mnogo znači. Dobija se malo veća energija, vidimo se, popričamo, zaljubimo se, izvuče se neka i korista i stari prijatelji se upoznaju, razbijemo neku monotoniju i idemo dalje. I da li ste nešto kupili vašoj voljenoj osobi za dan zaljubljenih? Ja sam ovoj dragoj kupio. I to... Da li ste vi dobili neki poklon? Verovatno večeras. Mi tradicionalno već nekoliko godina, 5, valjda 6, više i ne znam, svake godine za povodom dana zaljubljeni organizujemo dan. To je udruženje penzionera koje ne propusta ovaj datum. Evo, vidjeli ste, vašim kamerom ste zabeležili. Okupimo se, vidite, tu nisu to samo penzioneri, što mi posebno zadovoljstvo predstavlja. Mogu da istaknem da je to sve više i više mladog svijeta, mladih ljudi koji dolaze, i što je nama jedan od naših ciljeva i jeste to da nam se pridruže i mladi, da oni vide kako to penzioneri rade. Meni je posebno, stvarno mi je zadovoljstvo što mogu sad da kažem da ovde prisustvuju penzionere, ja sam ih pročitao, vi ste i čuli tamo, to su udruženja od Kikinde do Titela. Nema opštine u Banatu u koja ne prisustvuje, a da vam ne kažem mesne zajednice. To mi je posebno zadovoljstvo i kažem, mi ćemo ovu tradiciju nastaviti, ako Bog da, i do godine čekamo vas da dođete da to zabeležite. Vesela družina ostala je da u sjajnoj atmosferi, uz dobre zvuke, proslavlja dan zaljubljenih na opšte zadovoljstvo svih prisutnih.